Poštovani gledalci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Srpski pokret Dveri obeležio je 20 godina postojanja na političkoj sceni Srbije, a lider pokreta Boško Obradović je poručio, ja se izvinjavam, lider, da će njihova konzervativna, ali moderna, pristojna i kulturna ideja biti budućnost srpske politike i značajan faktor za formiranje buduće vlade. O ovome, ali i drugim aktuelnostima, pričat ću sa Marijom Janušević iz Pokreta Dveri. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našla, hvala na poziv. Evo, rekli smo 20 godina od Dveri, već je prošlo, kako ste obeležili? Da, evo, 20 godina, ja sam i danas svečana i nastavit ćemo u tom duhu čitave godine, pošto i sama proslava Dveri 20 godina postojanja se nekako poklapa i sa nekim drugim značajnim datumima u srpskoj istoriji. Sigurno će se slaviti i Umileševi i ovaj, taj svetosavski put značajno naglasiti ove godine, ja se iskreno nadam. Pa pošto ne možemo to da očekujemo od medija, pogotovo ne današnje dnevne štampe, nažalost, Dveri su se potrudile da, evo, povodom 20 godina naprave jednu svečanost. Juče smo u domu sindikata, zapravo to je sada Kombank dvorana, imali svečanost koja je prisustvovalo oko 1000 ljudi, prigodan program, podsjetili smo se malo onih vrednosti zbog kojih su se Dveri i okupile. Nastale su 1999. godine, doduše na Svetog Savu, ali evo, mi smo jučerašnji dan iskoristili da bude svečani i došli su članovi Dveri iz čitave Srbije, naši prijatelji ovde iz Beograda, a i mnogi iz inostranstva. Posebno nas raduje što su i osnivači Dveri, koji su kasnije završili fakultete i napravili velike karijere u svetu, posebno za ovaj dan, jer su bili informisani na vreme, odvojili vreme i došli iz Nemačke, Švajcarske. Imali smo i goste iz AFD-a iz Nemačke, poslali su svog predstavnika mladih Tomasa, i iz Lige Sever iz Italije gospodina Fabija, koji takođe predstavlja omladinu, a naši tradicionalni gosti iz Svetskog kongresa porodica, Brian Brown i Aleksej Komov, su svakako uveličali to naše veselje. Tako da mi smo čitave godine u ovoj svečanoj atmosferi, kao ja danas, i trudit ćemo se maksimalno da se podsjetimo upravo ovih vrednosti. Ja sam donela da pokažemo prvih 20 godina Dveri. Dakle, kao nevladina organizacija, kao humanitarna organizacija. Upravo to hoću da vas pitam, šta je sve obeležilo pokret Dveri ovih 20 godina? Šta je to na čemu ste radili i koliko se pokret od 1999. do danas promenio? Promenio se spolja. Ja sam potpuno sigurna da smo ostali na istim načelima. Počeli su tri studenta Filološkog fakulteta na Srbistici, Boško Obradović, Branimir Nešić i Olivera Dunjić, napravili su jedne studentske novine. I prvi broj Dveri je izašao na Svetog Savu 1999. godine. Ovde su prikazani i neki drugi brojevi i temati kojima smo se mi kasnije bavili, i tu su do 2015. obrađivane sve naše teške teme. Tako da je ono na čemu želimo da insistiramo da se vratimo upravo tim pravim vrednostima koje želimo da baštinimo. Mi smo, nažalost, kad smo ušli u politiku, prosto morali da se promenimo, ali naglašavam spolja, morali smo da promenimo način delovanja, da se prilagođavamo prosto političkoj sceni i da tražimo najbolji način da ono što mi želimo da se promeni u našem društvu, zapravo kroz institucije učinimo. Koliko ćemo u tome biti uspešni zavisi od naše upornosti i koliko ćemo biti dosledni. Evo, za ovih prvih 20 godina ja sam juče mogla to da čujem od naših gostiju. Veruju nam još uvek, veruju da smo ostali na onim stanovištima na kojima su zasnovane Dveri, na porodičnim vrednostima, na
patriotskim vrednostima, na očuvanju nacionalnog identiteta, a da pritom naravno nikog drugog vi ne ugrožavate. Mi još uvek tražimo pravi način kako da se to kroz politiku. E, ovaj detalj bih voljela da pokažemo zajedno. Ovo je zapravo lice Dveri. Srbija, prijatelj porodice, to je naš cilj. Sve drugo o čemu ćemo mi sad kasnije razgovarati i sve te političke teme su samo jedna neophodnost da bi se došlo do konačnog cilja da napokon u naše institucije uđu prave vrednosti, zapravo ljudi koji nose i poštuju te prave vrednosti. To se zadržali od 1999. godine. Međutim, danas kada govorimo o Dverima, možemo da primetimo da je došlo do određenih promjena. Pa to je neminovno, kažem, zato što smo ušli u politiku, pa smo morali da tražimo način. Međutim, dobar deo članstva Dveri koji nije želeo prvo uopšte da se ulazi u politiku, kao ni kasnije da se uđe u savez, i dalje ima poverenja u nas i bavi se tim aktivnostima koje nisu vezane direktno za politiku, i humanitarnim radom i raznim aktivnostima koje promovišu sve one vrednosti za koje se zalažemo. Opet kažem, Srbija prijatelj porodice, zaštita domaće privrede, pre svega domaće poljoprivrede, zaštita porodice, majki, svih ugroženih. Za nas je neko najbolje su nas opisali kad kažu da smo desnica vrednosti, a levica rada. E sad, mi koji smo nosioci politike Dveri, svakako jesmo i više na udaru i više smo prinuđeni da tražimo, kažem, u politici pravi način da se to izbalansira. Da li ćemo biti uspešni? Ja se nadam da hoćemo, zato što se još uvek držimo zajedno. Bez obzira što u isto vreme dok smo mi slavili, mediji su to iskoristili. Pričat ćemo kasnije o tome, ima vas u medijima danas, samo želim da pitam šta se dešava sa vašim bivšim članom Srđanom Nogom. On je bio najavio da će osnovati drugu stranku, upravo zamerajući Bošku Obradoviću, da je, kako je on rekao, omekšao dosta stavove i da je izgubio upravo tu neku prvobitnu nit zbog koje su Dveri bile osnovane i funkcionisane. Dveri su ostale na istom stanovištu, možda se mi nismo umeđu vremenu dobro razumeli sa njim. Porodičan pokret ne može da poziva na nasilje i mi smo ga više puta upozoravali i zbog njegovih nastupa na ličnim profilima. Znate kako, kad ste javna ličnost, onda i vaš Facebook profil više nije samo vaša privatna stvar. Vi svojim primjerom ponašanja pokazujete, dajte primjer i drugima. Prosto nismo želeli da Dveri neko doživljava tako kako se on ponašao, i nakon nekog perioda gde nismo uspeli da učinimo da on svoje ponašanje prilagodi opštoj slici Dveri, nismo se tu razumeli, pošto se to radikalizovalo s njegove strane, prosto je došlo do disciplinskog postupka. U javnosti se sad polemiše da li je on sproveden kako treba ili nije. Ja sam potpuno sigurna da je sve bilo kako treba i u skladu sa statutom. Postoji mišljenje statutarne komisije koja se nije mešala u konačan ishod, ali je dala mišljenje da je sve bilo po proceduri. Tako da ja ne bih više se ni osvrtala na to. On više nije član Srpskog pokreta Dveri, ima svako pravo da osnuje svoju stranku, da se pokaže. Da li vam je poznato, da li je on osnovao svoju stranku ili ne? Ne, nisam se, pa znate kako, da se osnuje stranka, to nije baš lako. U današnje vreme skupiti 10.000 potpisa, to zaista nije lako, ili će vam možda neko doturiti nešto novca pa da, ružno rečeno, ali kupite već neku postojeću stranku, to je danas takođe popularno. Nisam se bavila time zaista, vidite i sami, 20 godina Dveri, 1000 ljudi je trebalo dočekati, svi su otišli zadovoljni, to je zaista zahtevalo veliki trud. Imali ste i podršku na proslavi 20 godina i da pomenemo i lidera Saveza za Srbiju? Tako je. Bili su prisutni lideri Saveza za Srbiju, od gospodina Đilasa
Borka Stefanovića, Vuka Jeremića, u njegove pratnje je bila i gospođa Sanda Rašković, možda ću nekog i zaboraviti, Janko Veselinović, neka mi ne zamere, ali zaista su se odazvali onako prijateljski i meni je drago što su imali priliku da vide suštinsko predstavljanje šta su Dveri, šta su naše uverenja i zašto se zalažemo. I mislim da su otišli i oni zadovoljni jer imaju dobrog, pouzdanog i poštenog partnera. Evo ja ću pročitati šta je izjavio lider Dveri Boško Obradović. Mi smo moderni konzervativci, socijalni i ekonomski patriote, svetosavski rodoljubi, hrišćanske demokrate. I pretpostavljam da se slažete. Da, to je deo izgovora, tačno, da. I da je to ono što opisuje Dveri u danas. Upravo tako. Znate, ja i kad sam se tek učlanila u Dveri, ja sam uvek govorila da Boško Obradović govori sve ono što ja mislim, ali na jedan lepši i sublimiraniji način. Međutim, Boško Obradović je danas tema jednog od tabloida. Naime, optužuju ga da je u rukama masona. Da, u kanđam. U kanđama masona. Vaš komentar, pretpostavljam da ste čitali tekst. Iskreno da budem samo letimično, moj suprug ga je pročitao i tako, kako da vam kažem, rekao mi je samo nemoj da se nerviraš. Ako bi bilo šta od svega onog što piše neko i poverovao, ono što niko ne može da poveruje jeste da si se nudila svima, a da te nije htela čak ni Srpska napredna stranka. To su mnogo ružne stvari, žao mi što sam uopšte u detalji ušla. To se odnosi na mene, ja sam navodno mason, u čijem je Boško kanđama. A vi ste dakle taj mason? Tako bi trebalo da bude. Nas u Skupštini Srpska napredna stranka već dugo napada zbog toga i ja sam im rekla da ću demantovati da sam mason istog trenutka kada Aleksandar Vučić demantuje da plaća Tonija Blera da ga savjetuje. I oni su uporni, kao što sam i ja uporna. Ono što je uglavnom doživlja ljudi iz mog okruženja, dobro je, još ste na dobroj strani čim vas napadaju u Kuriru. Dakle, vi ste rekli jedan tabloid, ali to je nažalost dnevna informativna štampa u Srbiji. I ne razlikuje se mnogo, ja ne znam, možda možemo da izdvojimo. Dobro, možemo da kažemo tabloidni dnevni list. Može. Možemo, mislim, svi znaju danas u Srbiji da vi morate pročitati danas, pogledati TV Naša, N1, Al Jazeera, nažalost kad nema nekih, da kažem, patriotskih domaćih medija koji bi bili makar objektivni. Makar objektivni, a tek da neko malo podrži neko ko želi da čuva nacionalni identitet kome je stalo do istine, o tome za sada možemo, nažalost, samo da sanjamo. Tako da, ćerka mi je rekla, mama, lepa ti je slika i tako. Znate, jer retko ko razmišlja kad tako sipa laži po medijima da utiče i na nečije porodice. No, Bogu hvala, moja porodica je čvrsta i na čvrstim temeljima. Ima vas i u novinama, imamo i u dnevnom listu danas također i intervju Vladimira Dimitrijevića. On je govorio sada na protestima u subotu i gospodin koji je bio prethodno gost u emisiji Božidar Andrejić je izjavio da je njegov govor bio poprilično neutralan s obzirom na to iz koje organizacije govori. Da li je upravo to negde i poruka Dveri da ste se prilagodili Savezu za Srbiju? Nismo se prilagodili, nego smo dobili priliku da nas čuju i upoznaju. Juče je u svom govoru Boško Obradović također rekao da stalno doživljavamo kad nas ljudi upoznaju, pa vi ste normalni. Dakle, to jesmo mi. Nismo mi ništa ublažili stavove, ostajemo pri svojim, a ne namećemo drugom. A pristojno društvo koje će se bazirati na pravim ljudskim vrednostima i u državne institucije gurati najbolje i najsposobnije, ja mislim da je svačiji interes. A sad, naravno, da se ne dotičemo nekih tema koje zadiru sad dublje u našu prošlost i u ta neka ratna zbivanja. Tu se verovatno nikada nećemo složiti, ali mi to prosto niti smo ostavili po strani, niti zaboravili, niti promenili.
ali sada je vreme da državu pre svega oslobodimo kandži režima, kandži Aleksandra Vučića, jer ako je neko u nečijim kandžama, onda je to Srbija koja je u kandžama Aleksandra Vučića i njegovih kriminalaca, lopova, secikesa. To je naš problem. A mediji, režimski mediji, prosto rade svoj posao i rasplinjavaju i udaraju na one koji su pravi, čisti i predstavljaju realnu opasnost. Lako će oni sa onima koji su korumpirani i protiv kojih imaju, oni su se u stvari svi zajedno drže u Srpskoj naprednoj stranci. Ali sa nama koji nismo ni korumpirani i nemamo neke ambicije lične, nego imamo ambiciju da želimo pristojno društvo, e pa mi jesmo problem i zbog toga se i udara na nas. A Dveri, zaista u to verujem, jer ne bih bila tu gde jesam, jesu nosilac pozitivnih promjena u našem društvu. E sad, što to mora preko politike, nisam ni ja srećna zbog toga, verujem. Samo da se ispravim, nije reč o intervju Vladimira Dimitrijevića, već o tekstu novinarke Lidije Valtner, ali također u listu Danas možemo videti odgovor Boška Obradovića na tekst Milojka Pantića, po čemu ste vi nacionalisti veći Srbiji od mene. O kakvom sukobu je reč i zbog čega je do sukoba i došlo? Ne radi se o sukobu, da vam kažem, mi jednostavno ne obraćamo pažnju na takve osobe, ali kad su oni toliko glasni, širom Srbije se šeta, širom Srbije su protesti, tako da je danas prosto veoma teško naći govornike za sve te skupove za 80-90 gradova u Srbiji, pa tako neki prosto i zalutaju. Ja smatram da Milojko Pantić, koliko god da je možda imao nekih dobrih poteza i dobru karijeru u prošlosti, ovo što sad sebi dozvoljava, je prosto neljudski. I drago mi je da je Boško Obradović odgovorio. Čovek proziva direktno Dveri na skupovima i nije jedini iz tog takozvanog drugosrbijanskog ešalona. Eto, i njima nešto Dveri smetaju. Ja sad neću da idem dotle da kažem da sad oni idu na ruku Aleksandru Vučiću, ne. Ali ako se vi zalažete, pošto se oni najčešće zalažu za toleranciju, za jednakost, ajde, vi budite tolerantni. U čime su bilo koga, bilo kada Dveri uvredile, da bi on imao potrebu da nas proziva. I ne znam, da smo ovakvi, onakvi, nismo dobrodošli. Nacionalizam je, nažalost, takođe nekako naružena reč i otišao je više u kontekst nečeg lošeg, iako to u suštini ne mora da bude. Ali ajde da kažemo patriotizam. Zaista nije ničije ekskluzivno pravo. Ali vi koliki ste patriota prema svom društvu, svojoj državi, pokazujete delima, a ne rečima. Dveri to pokazuju porodičnom šetnjom, videli smo malo pre da želimo da Srbija bude prijatelj porodice i sve što mi radimo je u skladu sa tim. Šta tu smeta dotičnom gospodinu, meni uopšte nije jasno i na šta to liči na kraju krajeva da vi dođete na neki skup gde su izašli svi ljudi koji protestuju protiv Aleksandra Vučića i spominjete one koji su takođe protiv Aleksandra Vučića. Jer su se neki mudri ljudi dogovorili pa su stali jedan uz drugog zajedno da prvo ugasimo požar, da prvo očistimo našu kuću. Tako da je to, pa ne znam, ne bih žela da upotrebljam neke teže reči, ali to su, čini mi se, neki kompleksi i ja se time ne bih bavila. Žao mi je što je to tako. Boško je rekao šta je imao, mi se sigurno više nećemo vraćati na to. Pokret Dveri jeste okrenut ka crkvi. Kako komentarišete i sastanak gospodina patrijarha Irineja sa državnim vrhom po pitanju platforme? Dakle, sastanku su prisustvovali premijerka Ana Brnabić, ministar spoljnih poslova, ministar Dačić, kao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Pa žao mi je što patrijarh mora sa tako nedostojnim ljudima da priča o tako važnoj temi. Imam malu bojazan da ne poklekne pritisku. Postoji jedna grupa koja predlaže patrijarhu da izvede narod na ulice u vidu litije, koja bi svojom masovnošću pokazala
da Srbi žele da Kosovo i Metohija ostane u sastavu Srbije, da Srbi ne žele da se odreknu 15% svoje teritorije. I imam veliku zebnju. Kad se priča o crkvi, pošto ja imam veliko poštovanje, ja zaista ne usuđujem se da pravim neke prognoze, ali imam bojazan da ne poklekne pritisku i pratim pomno ono o čemu nas informiše vladika Teodosije sa Kosova i Metohije i eto, prosto se uzdam u to. A sam taj sastanak, to nisu ljudi koji su dostojni da uopšte pričaju o Kosovu i Metohiji, pa potpuno je jasno da Aleksandar Vučić želi, odnosno on je već izdao Kosovu i Metohiju, jer smo imali na RTS-u onu bruku sa blurovanjem natpisa. Ne znam da li ste ispratili, dečko je imao, nema predaje, Kosovo je Srbija, i to je prosto u programu sakriveno, moderno rečeno blurovano. I onda smo mi na jednom od prethodnih protesta nosili majice. Dragan Blurošević Blurke sa jednim pečatom preko sramoto. Tako da, hoću da kažem, Vučić je veleizdajnik Kosova i Metohije, on je to već izdao i prodao, a sad pokušava da ubedi narod još da ostane čist, da narod valjda na sebe prihvati taj teret, ne znam. To je jezivo i uvek sam zabrinuta, ne očekujem mnogo od takvih sastanaka. Ako patrijarh želi da učini nešto za Kosovo i Metohiju, on će se o tome dogovarati sa narodom, nikako sa ovo troje prodatih političara koji ne rade za interese Srbije, koje savjetuje Tony Blair, Šreder, ko već sve. Hoćete li vi inicirati neki sastanak možda sa patrijarhom ili nekim pa mi još čekamo, visokim poglavarom Srpske pravoslavne crkve? Mi smo se i ranije sastajali sa njima. Postoji apel koji smo uputili patrijarhu, jedno pismo koje su potpisali svi intelektualci i političari, gde mu se baš obraćamo sa molbom za tu litiju. I nešto ranije su se Dveri takođe obratile sa molbom da se Dick Marty odlikuje ordenom Svetog Save. Još uvek čekamo odgovor, pa ćemo videti. Ja, prosto, moj mentalni sklop je takav da ja ne mogu da pomislim da crkva koja je, otkako ja, otkako seže sećanje mog naroda, koja je uvek bila uz narod i koju je narod sačuvao, nekako su se međusobno čuvali. Znate da je u tursko vreme da su i crkve preko noći prenosili s jedne teritorije na drugu. Zaboravila sam kako se zovu te male crkvice koje su oni svake noći rušili pa prenosili i pravili su ih pod zemljom. Znamo da se na jugu Srbije mnoge crkve i danas izgledaju kao kuće, kao obične kuće, zato što su pokušavali da ih kamufliraju. I tako uvek su se držali vere u Boga, pre svega u pravdu, u pravdu i u istinu. Kažem, moj mentalni sklop prosto ne može da prihvati ništa drugo da će crkva da promoviše i u buduće. Održani su 14. po redu protesti u Beogradu, kao što smo i rekli, između ostalih govorio je i Branislav Lečić, takođe Siniša Kovačević poziva da se protesti negde, a možemo slobodno reći, privode kraju i da traju još naredna dva meseca, 9. maja na Dan pobede, simbolično pretpostavljam da se svi okupe ispred predsjedništva, to je neki predlog. Siniša Kovačević, kako vi gledate na proteste koji su sada dogodili u Beogradu i na ovo što govori Siniša Kovačević? Ja se slažem sa njim da nešto mora da se ubrzava i da se menja, jer sasvim sigurno Vučić igra na iscrpljivanje, iznurivanje energije u narodu. Ja sam umeđu vremenu govorila u Bačkoj Palanci, u Aleksandrovcu Župskom, u Gornjem Milanovcu i tu su stvarno sjajni ljudi koji svi imaju neku ličnu dramu zbog toga što dolaze na te proteste i oni i dalje dolaze i svi oni koji sve one komšije koje kažu ja bih došao svaka vam čast, ali se bojim zbog ovog, zbog onog, kad se oni, bez njih ništa, dok se oni koji se boje ne probude, mi sami
ne znam koliko ćemo, koliko će nam vremena trebati. Mi ćemo istrajati, to je sasvim sigurno, ali se bojim da ovi građani koji sada izlaze uporno će možda izgubiti strpljenje i veru u nas da možemo nešto konkretno. Svi se slažemo da su nam potrebne, da kažem, barem neke male pobede, neki zahtevi koje ćemo početi da ostvarujemo jedan po jedan. A ako iole ima, ako ima zrnca zdravog razuma kod režima, i oni će to da shvate i počeće da oslobađaju medije, da čiste te biračke spiskove i tako. Ali opet kažem, tu je Vučić, tu je opozicija, ali narod je taj koji je između nas i koji odlučuje o svemu. Sad mene kao u svojstvu građana, u našim je rukama ta promena i ona samo zavisi od naše svesti. Do 9. maja ima 2 meseca. Šta će Dveri raditi narednih 2 meseca? Dveri će sasvim sigurno da podrže sve proteste širom Srbije. Naši govornici su svuda, evo videli ste i Vlada Dimitrijević sada u subotu. Nastavit ćemo da ih podržavamo, aktivno ćemo učestvovati u svim dogovorima opozicije, jer jesmo jedan od nosilaca i promjena i protesta i ta energija je apsolutno vidljiva kod nas i prosto ćemo biti budni, pre svega ono što je u ovom trenutku ipak najvažnije, bit ćemo budni da pratimo svaki korak Aleksandra Vučića po pitanju Kosova i Metohije, jer se negdje bliže svi ti rokovi koji su njemu dati kad je prihvatio da izda i da proda i da potpiše taj pravno obavezujući sporazum ili šta su već smislili u međuvremenu, tako da ćemo tu takođe veliku pažnju da pružimo praćenju svega toga, a što se tiče nas, takođe nam unutar pokreta svakako predstoji da se dogovorimo o daljoj politici, da svako ko bude želao i od članstva i od simpatizera prosto ima uvid u sve te stvari koje nam se stavljaju na teret, jer istina oslobađa. Istina je dostupna, svako može da dođe da pita, da se uveri, da stekne neki lični stav o svemu tome, a ja u celoj priči uvek kažem treba pogledati i ko govori, a ne šta govori, jer kad vi iznosite neke neistine i laži i optužujete i važnije vam je da u trenutku kad se izdaje Kosovo i Metohija vi pričate o svojim dojučerašnjim saradnicima, najogavnije laži, onda to ipak više govori o vama samima, zar ne? Pa ima li negde nade za nastavak dijaloga ili ne? O tome piše i današnji Blic. Pa, dijalog, znate, to je, ja sad ne znam za koji ime, konkretno dijalog, ako pričaju o dijalogu sa Albancima, to je od uvek bio monolog Brisela, o kakvom dijalogu mi pričam. To je monolog briselske administracije, zapravo možemo to sve pomeriti i u Sjedinjene Američke Države koje su imale interes da nas NATO još onomad bombarduje bez dozvole Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i baš je dobro da spomenemo i tu temu, evo u susret tom jezivom i strašnom 24. martu iz 1999. koji Srbi zapravo nemaju pravo da zaborave. Meni se čini da čak, i zadovoljna sam zbog toga, da će čak pre nekako da progutaju te Vučićeve laži oko Kosova i Metohije nego NATO. NATO nikada neće biti dobrodošao u Srbiji, iako su oni ušli u sve naše pore. Mislim, iako i Šormaz, i Vulin, i mnogi pre njih su im prosto već ovde omogućili gotovo sve. Ali mi zvanično nismo članica NATO, ja sam zbog toga jako srećna i verujem da će tako ostati. Verujem da će se tu negde napokon probuditi moj narod. Ali mnogi smatraju i da NATO još i ne zove Srbiju da uđe u organizaciju. To je igra reči, to je izokretanje NATO, pazite, SOFA sporazum, IPAP sporazum. To nije tačno i NATO ovdje ima svoje neke lobiste. Na moju sreću to su nesposobne osobe. Vrlo lošu reklamu im prave ovdje u Srbiji i rade dobar posao za
interese Srbije, iako to oni sami ne žele. Mislim, toliko su, neću ne da spominjem ta ime. Tako da se vratimo na dijalog. Nikakav to dijalog nije, već je to monolog. Da su Amerikanci hteli da Srbi i Albanci stvarno pričaju, ne bi bilo ni bombardovanja, ne bi bilo ni onog pogroma 2004. Ne bi bilo onih jezivih scena prodaje ljudskih organa. Aj malo da pričamo opet, eto, da se vratimo na Dika Martija. I o tim kako iko može da priča o Kosovu i Metohiji, a da ne spomene problem žute kuće, nestalih dokaza i sličnih stvari. Kakav dijalog? Ajmo prvo da vidimo popis nestalih, da vidimo da se pokrenu sudski procesi i istrage za sva ta nestala lica, prodati ljudske organe, masakre. Pa da se stvore neki uslovi za dijalog. A ovo, briselski sporazum, sve ovo što smo mi dozvolili da se radi po našoj teritoriji, po Kosovu i Metohiji, možemo da zahvalimo Ivici Dačiću i Aleksandru Vučiću, bez obzira što oni spominju, ne znam, i Borka Stefanovića i Vuka Jeremića u lošem kontekstu. Pa nisu oni dali ni telefonski broj, ni postavili carinike, nisu oni. Oni su pokušavali da vode dijalog, da. Ali Vučić je taj koji je jedini pristao. Ono što čak ni Boris Tadić se nije usudio. Tako da nema tu nikakvog dijaloga. Pitanje rešavanja Kosova i Metohije mora da se vrati u Savet bezbednosti, zapravo u Ujedinjene nacije, gde imamo i Kinu i Rusiju i neke druge države koje nisu priznale Kosovo. O Španiji se, na primjer, jako malo piše u Srbiji, kao da nam nisu prijateljska zemlja. Upravo zato što je ova vlast antidržavna, antisrpska, antiporodična, bukvalno ne radi za interes ovog naroda. Pa to je potpuno jasno. Tako da je meni gotovo i čast kad, ako mogu taj izraz da upotrebim, kad opletu po meni u dnevnoj štampi. Znači da sam na pravoj strani, znači da im smeta. Znači da ih nervira to što ponavljam, da je Aleksandar Vučić izdao Kosovo i Metohiju i da mi sada imamo jedno malo nit mogućnosti da se to ne prizna, da se Srbija ne odrekne dobrovoljno. I danas u medijima možemo čitati o slučaju Milutina Jeličića Jutke, odnosno o tome da se Mariji Lukić preti. Navodno je neko pisao, odnosno u novinama možemo pročitati da su joj napisali da će završiti kao Oliver Ivanović. Kako vi to vidite, molim vas za komentar? Pa kad mi tako kažete, odmah me podsjetite i na Pink koji je Oliveru Ivanoviću stavljao metu na čelo. Ja se iskreno nadam da su to prazne pretnje, ali ona je žena zaista ugrožena životno. Jer imate Staniku Gligorijević ubijenu pre mesec i po dana na, kako se zove, na naplatnoj rampi u Doljevcu. Ja znam da postoje očevici sa tog mesta i dobro znaju ko je vozio taj automobil. Ja to znam. I to zna svako u Srbiji. Vi imate saznanja da postoje svedoci. Ja imam saznanja i ti svedoci će verovatno u dogledno vreme i da izađu, ali veliki je strah, ja to razumem. Svejedno, da li postoje očevici, mora da postoji snimak. Gde je snimak te nesreće? Gde je bilo kakvo izražavanje pijeteta prema toj porodici? Jezive stvari. Tako da, da, verujem da jeste Marija Lukić u opasnosti. Jutka je nosilac te njihove politike. Oni se tu kao kriju iza nekih smešnih ostavki. Nama ne trebaju ostavke, nama treba da ti ljudi budu u zatvoru. Evo čovek koji je dao ostavku, predsjednik opštine Grocka, još uvek tamo prima platu. Pa imaju zamenika gradonačelnika u Boru koji je obljubio 15-godišnju devojčicu. Imamo Labana u Subotici koji čupa grkljane, pravi betonske cipele i sve to tako lepo i mirno, a ja u novini. Pa nije, neće baš moći. Neće to dugo moći tako. Ako sam bilo koga prevarila,
bilo kakav novac, proneverila bilo šta, evo neka neko slobodno izađe da kaže, pa ćemo razmenjivati argumente. A da pričamo o nekim trivialnim stvarima, opet kažem, sve u vreme kad se rešava Kosovo i Metohija, ja to neću da radim. Ne mogu uopšte dovoljno da namolim naše građane da otvore oči. Da prosto, ajde, Marija Lukić u jednom malom mestu, mogu da zamislim koliki pritisak žena sad tamo trpi, ali svako malo mesto ima neki svoj problem. Ja sam govorila u Aleksandrovcu Župskom i naravno prozvala sam i lokalnog funkcionera koji ima nadimak Cipiripi, rekla sam da je lopov, da znam za slučajeve i u njegovoj porodici gde su osuđivani za ponovljena dela i tako. A zbog čega ste rekli da je lopov? Kažem vam da imam saznanja u šta se dešava u svakoj oblasti. On je 40 godina u toj opštini i ta opština odumire. I znam kako kupuje ljude pred izbore i šta sve radi. I to je prosto bio izraz koji mi je prvi pao na pamet kao asocijacija na njega. Ja sam to tako u tom žaru, u govoru i rekla, jer tako i mislim. Sutradan su se već neki ograđivali od toga, a kroz nedelju dana on je dao ostavku. Zašto? Zato što su se probudili duhovi, ljudi su mi prilazili, zahvaljivali se, neka ste rekli, nek neko jednom o tome progovori. Već nam je bilo sumnjivo zašto Dveri ćute, pričaju o svemu, samo ne o njemu. I onda je tu neko iščeprkao da je on čoveku bespravno predsjednik opštine, da mora da ode u penziju, po svim osnovima je ispunio uslove i tako. Tako da ja ne mogu sad da kažem da sam ga ja oterala u penziju, niti je to bila moja želja, ali je to kao rezultat nekog mog javnog govora došlo do neke provere i barem jedan pomak je učinjen. On nije zvanično član Srpske napredne stranke, sad će u Srpskoj naprednoj stranci u Aleksandrovcu nastati čitav rat, sasvim sigurno ko će da ga nasledi, ali znamo da je u vrlo dobrim odnosima i sa Jutkom, i sa Batom Gašićem, Batom Santosem ili kako već, kako ga potpisuju na RTS-u direktor Bija sa J, ne znam da li ste i to videli. Eto, dotle smo doveli naše društvo, da čak i jedan RTS više nije odraz profesionalizma i niti je primjer društva. Tako da jedva čekam da TV Naša bude neka malo gledanija televizija, pa da ljudi mogu i da čuju i nešto pristojno. Da, da, nadamo se, ali zaista imamo i dosta gledalaca preko interneta, odnosno YouTube-a. Hajde ovaj samo da objasnimo, odnosno da se vratimo i na to da će Milutin Jeličić Jutka sebi organizovati miting podrške. I kako i to vidite i da li je to uopšte generalno sada preslikan model ponašanja svih predsjednika opština u kojima je SNS na vlasti ili možda imate saznanja da je negde, da kažemo, ovaj predsjednik opštine zaista radi svoj posao i da su građani zaista zadovoljni i da taj možda neki grad ima boljitak od svog predsjednika. Ja, nažalost, nemam takva saznanja. Rado bih pohvalila nešto što je dobro, ali prosto SNS je prihvatio u sebe sve najgore iz DS-a, dok je DS platio cenu onoga što su radili ranije. Nosioci te politike su svi prešli u Srpsku naprednu stranku i zauzeli mesta daleko iznad i ispred onih koji su u SNS-u bili iskreno i gradili ko zna kakve iluzije o svojoj stranci imali. Tako da prosto nema ko čist i pristojan. Njega bi prosto izgurali iz Srpske napredne stranke, ja sam u to potpuno sigurna. Više ni predsjednici opština nisu samostalni. Oni imaju nekog svog gazdu iz okruga koji će da im naređuje ime Aleksandra Vučića, jer je on i predsjednik mesnih zajednica, a kamoli opština. Ne mislim da može bilo šta pristojno da nam donese Srpska napredna stranka i njihovi nosioci njihove politike, ali strašno već vređa zdrav razum kako se oni ponašaju. To je tolika bahatost da nas eto košta i života.
Sutra se navršava 16 godina od ubistva premijera Zorana Đinđića. Stav Dveri po tom pitanju je kakav? Jako je strašno da bilo ko bude ubijen zbog svojih stavova. Boško Obradović je svojevremeno imao izjavu da je Đinđić jedan od retkih političara koje je politika možda i popravila, a ja se uvek kada je Đinđić u pitanju, naravno da mi je žao, niko ne zaslužuje da na takav način bude sankcionisan zbog svojih stavova, niko, i opet kažem, Dveri jesu protiv nasilja bilo kakvog, izvolite doživotna robija i rad na poboljšanju, nikakvo nasilje. A ja se, uglavnom, kad je pokojni Zoran Đinđić u pitanju, držim onog njegovog poslednjeg intervjua koji je dao za TV Banja Luka, gde je on jasno pokazao sve što misli i što se dešava tog trenutka na Kosovu i Metohiji, i negde se i znao da je on razočaran u svoje prijatelje u inostranstvu, da je očekivao neko drugo rešenje za Kosovo i Metohiju. Ja ne znam, ne mogu da sudim da li je to razlog njegovog ubistva, ali slutim da su i izdajnici, domaći izdajnici, kako već kažemo, iz Srbije učestvovali u svemu tome. Kažem, nekako se želim da ga pamtim po tom intervju datom TV Banja Luka nekoliko dana pred ubistvo. Da li ćete sutra odati počast? Svakako. Prošetat ćete? Ja lično ne znam da li ću dolaziti u Beograd, pošto ne živim u Beogradu, ali svakako ćemo, neko od naših će sigurno prosto pokazati pijetet tom šetnju. I za kraj samo još jednom da se vratimo na to što ste proslavili 20 godina postojanja, da vam čestitam, naravno. Ali želim i da se vratimo i na tekst koji je izašao u Kuriru povodom, odnosno gde je napisano da ste vi u nekoj tajnoj organizaciji. Da, otprilike Boško Obradović u mojim kanđama. Pa želim samo da nam kažete da li ste u nekoj tajnoj organizaciji i odakle uopšte je inspiracija za takav tekst? Ponovit ću vam da ću demantovati javno kada Vučić bude demantovao da ga savjetuje Tony Blair. A što se tiče tajnih organizacija, nemam pretenzije, nisam njima oduševljena zaista. Dveri su moja opcija za koju želim da radim, da se zalažem i da ju unapređujem, a sve ostalo je prosto, kako da vam kažem, nisu uspeli ništa da mi nađu, nisu uspeli da nađu Dverima nešto čime bi ih napali, pa eto, ajmo da pravimo konstrukcije, mislim. I to u vreme kada Dveri slave 20 godina na onako veličanstven način. Evo ja, izvinite, molim vas, ako bih samo mogla da pozovem sve građane da pogledaju na Facebook kanalu ili na YouTube kanalu Dveri, da pogledaju kako je izgledala ta naša proslava i taj program, jer su mladi Srpskog pokreta Dveri zapravo izveli jedan performans, jedan scenario kroz koji smo mi izgovorili sve one vrednosti za koje se zalažemo, način na koji želimo do njih da dođemo. Tu je bilo stvarno mnogo lepih, pristojnih reči, sjajnih ideja. I bila sam ponosna kad je na kraju Boško izgovorio da to nisu glumci, već je to omladina Dveri, njih je bilo 60-ak na sceni, to je naša slika. Tako da manite me i, ne znam, masona, iluminata, i Vladan Dimitrijević je to jednom prilikom dobro primetio. Kaže, naš prosječan građanin brine o svetskom poretku, o iluminatima, a što mu curi česma i što je kapija razgrađena, to nema veze. Tako da imamo svi mi preča posla. Imamo čime da se radi. Koliko ima žena u Dverima? Ja mislim da je 1/3, pošto ne bih sad mogla brojčano. Evo, u predsjedništvu nas je 4, ženska snaga Dveri ima 14 koordinatorki za celu Srbiju.
obično imaju potrebu negde i da se brane, da kažu da se ne zalažemo za feminizam, već za porodične vrednosti i za ženske privilegije. Ja to volim da naglasim. Mi se zalažemo da žene imaju privilegije. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji Uz vjetar. Hvala na pozivu, rado ću se odazvati. Poštovani gledalci, čuli ste Mariju Janjušević iz Pokreta Dveri i došli smo do samog kraja današnje emisije. Vidimo se sutra u 10 sati u emisiji Uz vjetar. Ostanite uz nas.